Rusija i Ukrajina rat. Najnovije vesti. U toku je slamanje kontraofezive oruženih snaga Ukrajine u rejonu Opitnog. Ukrajinski mediji prijavljaju seriju eksplozija u Dnjepropetrovsku i regionu. Tokom su snažne eksplozije i najjači požar u Dnjepropetrovsku. Ukrajinske formacije su bezuspešno pokušale da napadnu u rejonu sela Opitnoe, severozapadno od Donjetska. Prvovremeno otkrivanje neprijatelja od strane obaveštenih službi Narodne milicije Donetske narodne republike omogućilo da se spreči probaj neprijatelja, uneštena su dva oklopna vozila, kao i oklopni automobil M113. Na lokalitetu su, pored pokladnih oklopnih grupa, nepreteljske diverzantsko-izviđačke grupe koje se mogu otkriti vaznošnjim izviđanjem na prilazima Mravinjaku od Bravinjaka u blizini Donjeckog aerodroma do centra prestonica Donjetske narodne republike je oko 12 km. Ruska vojska napreduje u Donbosu, rezime generalštaba oruženih snaga Ukrajine. Ruske grupe napreduju u Artiomovskom i Avdejevskom pravcu. Ruska vojska gađa oružene snage Ukrajine duž cele linije fronta, obezbeđujući inženjersku opremu za položaje u pojedinim oblastima i obavljajući vazdušno izviđanje. Ruska vojska je izvila tri raketna i 11 vaznošnih udara, a izvila je i 25 napada iz MLRS-a. Ruske trupe su izvršile do 55 naleta besplatnim letelicama različitih tipova za izviđanje.